Dobro večer i dobrodošli u još jednu emisiju Informativni razgovor. Na sajtu mog večerašnjeg gosta piše čitate na sopstvenu odgovornost. Ja sam ga evo na sopstvenu odgovornost doveo večeras da i meni i vama priča o onome što on radi i onome što on pre svega piše. Moj večerašnji gost je gospodin Dušan Ninić, pisac i publicista koji ima već tri knjige koje su do sada izazvale veliku pažnju kako onih koji vole te stvari, koji se razumiju te stvari, tako i totalnih lajka što se tiče tema o kojima gospodin Ninić piše. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Kao što rekao, doveo sam vas na sopstvenu odgovornost. Jesam uradio nešto loše ili dobro? Pa, ja mislim da ste učinili dobro, a taj slogan sam stavio i na mojim i u reklamiranju, da tako kažem, mojih knjiga, obnarodovanju i na samom sajtu, jer svi se trude u medijima i svi koji nešto publikuju, trude se da vam promene mišljenje. A ja bar pošteno kažem da čitate na sopstvenu odgovornost, jer mislim da će ko pročita neko od mojih knjiga ili nekih članaka na sajtu, verovatno bar malo promeniti svoje mišljenje. I to po meni na bolje, ali ipak treba ljude upozoriti da mogu da se i promene čak. Kako je mišljenje ljudi i što pričamo, što smo uopšte počeli sa tom temom o promeni mišljenja? Postoje li neke uvrežena mišljenja kojih nikako ne možemo da se otresemo, a loše su po nas? Pa sigurno da je tako. Kroz pitanje ste dali već više od pola odgovora, jer nije teško zaključiti da mi robujemo stereotipima. Da se nama, pored onog da se vlada strahom, vlada se i stereotipima. Jer mi od kako se rodimo, naučimo ne samo maternji jezik, nego naučimo određene vrednosti i naučimo određene značenja reči. Pa i tako da nam postaje ovo ili ono bitno. Ali ima jedna dobra studija gde su uzeli pojmove najčešće upotrebi, pa su onda gledali stvarno značenje tih u različitim narodima. Pa recimo bankar ne znači isto za nekog Amerikanca ili Jevrina ili Srbina ili nekog Abisinca dole. Ili dobro ili loše, već i vrlo je interesantno, ali činjenica da se mišljenjem i nametnutim mišljenjem rukovodi ljudima, a već to je druga priča kako se nameću mišljenja, ne samo ovakvim emisijama, nego i mnogo perfidnim dejstvima specijalnih ratnih zbivanja. Mi ne namećemo mišljenje, mi samo dajemo naše mišljenje, pa kako to shvati i baš tako, ali ljudi vole da veruju u televiziji. Ko bi slušao sve ono što se priča, da ne kažem, i ko bi verovao da nismo i tako naučeni da... Ali ljudi sve manje i manje veruju. To jest, sve više i više počinju da veruju u nekim drugim stvarima koje im nisu servirane putem televizije. Da, pa to je činjenica da je tako. I to je dobro. To je baš dobro da počinju da misle svojom glavom. Jer jednostavno se okolnosti menjaju i mislim da će sve više toga biti, da se ljudi prosveste jedan put za... I da će sve teže da se njima upravlja. I daj Bože da je tako. Na početku rekao da ste napisali tri knjige do sada. Otkriće, saznanje i spoznaja. Pre nego što pričamo o njima, jesu li one spojene? Da li se nadovezuju jedna na drugu ili obrađuju totalno različite teme? Da, što bi neki od mojih junaka u knjigama rekli da. Pa prati se ista linija radnje, prate se isti likovi, mada da ne zvuči marketinški, ali slobodno kupite i ovu treću knjigu, pošto one prve dve su se rasprodale. Šalim se, ali mogu da se čitaju svaka za sebe, jer svaka za sebe jeste neka celina i neki fokus ima svaka, ali jesu celina i najbolje da se čitaju zajedno. Bez obzira što se bave tim temama o kojima ćemo kasnije da pričamo, one su napisane u formi romana, je li tako?
Da, taj način izražavanja sam uzeo, dobro, s jedne strane meni je tako nekako i najlakše da pišem, kogo to delovalo čudno, ali s druge strane sam hteo da sva ta znanja koja sam želao da podelim sa ljudima ih predstavim na jedan pitki način, lakše svarljiviji, da tako kažem, jer sećam se kad sam počeo prve radove da pišem, pa što kaže, smećete mi se, ali i meni je bilo dosadno da ih čitam, a kamoli nekom čitaocu, pa sam onda uzao tu formu da moji likovi sede u kafani, piju pivo, jedu kobaje i onda pričaju, ali vrhunsku fiziku ili vrhunsku filozofiju. I mislim da je tako čitaocu lakše malo da se poistoveti sa likovima. Pa interesantno su te teme o kojima pričaju vaši likovi u kafani. Kvantna fizika, specijalni rat, nadčovečna stvarnost, alternativne verzije istorije. Dobra kafana? Pa mi znamo da je kafana uvijek bila kroz istoriju Srpske ovako mesto zbivanja i glavnih dešavanja i to je i tamo u srpskoj tradiciji. Gde počinju revolucije. I gde se završavaju. A nije samo u Srbiji, to je u svudu sveti. Pa svudu, Francuska revolucija počela spremljena u kafani. Rekli ste malo pre da sva ta znanja koja ste hteli da kažete svojim čitaocima, koje su to znanja? Pa teško je to ovako reći, ali ja ponekad u šali, a ponekad u zbilji kažem da sam najviše naučio čitajući Politik i Zabavnik. Nemojte ovo shvatiti kao reklamu, ali 60. godina kad sam ja bio mali, što bi neki rekli sredinom prošlog veka, onda nije bilo interneta i nije bilo sajtova i čega sve ne, nego smo bili upućeni na knjige i na časopise. A mogu slobodno da kažem da sam Zabavnik čitao od korica do korica i naučio ga. Pa mi je to dalo jedno šire obrazovanje koje me posle teralo, pored one škole, završio sam i pravni fakultet i masteri i tako dalje, ali hoću da kažem da je to široko znanje koje sam dobio u Zabavniku me teralo da istražujem i dalje i da voleo sam da saznam i ono što se često ne može saznati ovako u običajnim sredstvima, pa sam kopao i po arhivama i po bibliotekama i tako. Imao sam neku sreću da su knjige htele da dođu do mene i tako, mislim, ne znam kako da kažem. Dakle, uopšte taj poriv i motiv da pišete o temama o kojima se i ne piše tako često. Pa baš zato što mislim da ljudi imaju pravo da budu informisani. Ali stvarno to nije fraza. Stvarno mislim da se ljudima danas u poplavi svakakvih neistine ili poluistine ili, da ne kažem neku težu reč, da su ljudi željni znanja. I zato je odraz i ove prihvatljiv način na kako su prihvaćeni ovi moji romani. Ovo prvi roman je već sad ide u četvrto izdanje, do sad je to preko 10.000 primeraka, ovo spoznaje već drugo izdanje, tako da one more pisama koje dobijem svaki dan preko sajta, i sajt je preko 4.000 poseta mesečno, ima što kažu ovi poznavaoci da je to kao neka brojka. A hoću da kažem, nije bitna ta brojka, nego puno ljudi sa kojima delim zajedničke teme, neću da kažem znanja, ali i učim i ja mnogo od svih tih čitalaca koji mi se jave. Kažete, ljudi traže znanja, traže nova znanja ili traže pukotinu u starim znanjima ili otkrivaju da ta stara znanja nisu baš toliko znanja kao što su oni mislili. Šta ljudi traže u stvari? Traže istinu, traže jer vide da ono što im se plasira ne odgovara baš onome što oni mogu da vide oko sebe. Znate, a to je posledica i ove prepisivačke nauke zvanične koje vi ne možete napisati jedan rad naučija da niste 80% doneli iz tuđe literature. Pa to nije naučno ako nisi stavio fus note, pa to je to šta ti imaš sve da izmišljaš, pa ima ljudi pre tebe. A zato posle
koji patent je izašao iz nekog fakulteta i neke akademije. Nažalost, ali pronalazači sede u garažama ili nekim radionicama improvizovani i misle svojom glavom. E upravo takvim duhovima se ja i obraćam, koji hoće da misle svojom glavom i ne žele da im niko stavlja monopol na mišljenje, kogoda je taj, kogoda je neki autoritet. Jedan Tesla se jedva izborio sa tim lažnim autoritetima. Kako očekujete da od nekog genijalca iz garaže da uspe? Pa nije to tako teško kako izgleda. Znate, što kaže, što bi moja baba rekla, neko od ozgo gleda sve. Znate, pa i taj Tesla, on je bio čovek van vremena i prostora i nekoliko, valjda 7-8 Nobelovih nagrada su mu ukradene, mislim patenata na osnovu koji su se dobijale Nobelove nagrade, ali to njega jednostavno nije bilo briga. Čovek je radio, pa evo ova priča sa CERN-om, možda će mi neki zameriti, ali nije teško proveriti da je on patentirao čestice 60 puta brže od svetlosti pre 111 godina. Taj patent postoji, ja sam ga, broj patenta sam stavio na sajtu, ne znam na pamet sad. Ali, a sad CERN, posle milijardi i milijardi dolara koje su, ako smem da kažem, bukvalno sprčkali i sad da bi opravdali te pare, evo oni su za Boga našli česticu koja je 1,5 puta brža od svetlosti. A Tesla govori o česticama koje su 60 puta brže od svetlosti, možda i više čak. Znate, sad, to je primer takvog načina razmišljanja. Prva knjiga se zove Otkriće. Šta ste otkrili? Ovo je informativni razgovor, morate sve da priznate. Pa to ona, dobro, to, te knjige idu po nekoj gradaciji. S jedne strane, Otkriće priča o tom nekom izumu, navodno koji je pre više hiljada godina pokušan, pa nije uspeo, pa je sad u Beogradu uspeo, a radi se o materializaciji stvari iz ničega, ne ono kao ovi Saibaba ili već ko na dlanu pravi taj prah, nego bukvalno da mašina može da stvori bilo šta. I to je to otkriće, ali to je i metaforički da čovjek čitajući ovu knjigu otkriva jedan drugi svet koji je pored njega, koji mu je često nedostupan, a može ga otkriti u sebi. U stvari vrlo dostupan, samo što ga ne primećujemo. Baš tako, to ste lepo rekli, da. Sve ovo što i u tim knjigama mi znamo na neki način, ali samo treba se posetiti i treba poverovati u ono svoje znanje i svoje mišljenje. Drugo je saznanje i treće je spoznaja. Kako nekog ubediti, uslovno rečeno ubediti, da veruje u nešto u što ste vi sigurni da je tačno? Može li to putem knjiga? Pa ja nemam nameru nikoga baš da ubeđujem u nešto, ali knjiga jeste dostupno nešto. Mada realno danas elektronski medij, internet je pogotovo mlađim ljudima mnogo pristupačniji. Ali knjiga, ja ipak volim knjigu dok se ne oseti onaj miris boje i papira, ipak je to, možda je to neka nostalgija nas starijih, ali realno je tako. E sad, ubeđivati ili ne ubeđivati, jednostavno ljudima malo treba da spoznaju ono što već znaju. A s druge strane, ove knjige su, ja kažem, svojevrsni svetionik, jer okupljaju se dobri ljudi oko nekih zajedničkih ideja. A slobodno kažem dobri ljudi, jer ovo je, možda će delovati malo ovako neučivo da se kaže, ali ove knjige teško pročitaju loši ljudi, jednostavno im ne prija energija koja iz njih izrači. Kad sam postavio ovo pitanje malo pre kako ubediti ljude, palo mi na pamet da su eto Amerikanci ubedili ceo sve da je avion udario Pentagon, iako nigde tragova tog aviona. Pa dobro, da, mnogo ima tih, ja sad
ne znam šta se tamo stvarno desilo, ali ima indicija da je to opet neko njihovo ujdurma, kao i oni letovi u kosmos, da je Apollo, da je to da sve rešio. Da zastavu u vakumu i tako. Pa da, i onaj Hasselblad fotoaparat koji je bez ikakvog oklopa na mesecu, koji bi bio naravno spržen, pa, ali kažu da i Rusi nisu mnogo dalje od njih otišli, da i onaj Gagarinov led, da nije to bilo baš sve tako da, i tako, mislim, to su, nemamo čvrste dokaze da bi to tvrdili, ali neka gledoci razmišljaju. Specijalni rat, to je ona stvar koja me zanima, koju vi obrađujete u svojim knjigama. Kakav je to specijalni rat i protiv koga se vodi? Pa teško je to baš ovako ukratko reći, ali to je rat koji se ne pisi spada u grupu ratnih dejstava pored oružja, topova i municije, ali usmeren je protiv neprijatelja, kao i svaka ratna dejstva. E sad, ovde se već gubi granica ko nam je neprijatelj, znate. Jer ako vi imate u nekim državama gde je dozvoljeno, da ne kažem kojim, da nam neki ambasadori ne bi jurili, imate dozvoljeno da se eksperimentiše na sobstvenom narodu, a samo u tom mestu mora šerif da bude obavešten o tome i niko više, i onda o čemu pričamo. I ja sam tu bio slobodan, pogotovo u otkriću da dam neke stvari, pa je verovatno zato je otkriće bilo zabranjeno jedno vreme u Hrvatskoj, pa je to posle prošlo, sad ide svuda. Tako da to su, a činjenica je da mi se susrećemo sa tim dejstvima od onih sokova i čokolada koje su puni raznih emulgatora. A šta je cilj? Da se napravi armija poslušnih ljudi u sobstvenom narodu, da ne razmišlja mnogo o čemu, a tu ja tvrdim da je i ono kad putem preko gazele sat i po vremena u kolonije upaljena su mi svetla i vezan sam, jer će neki policajac da me kazni ako se nisam vezao, bez obzira što ja sad i po prolazim preko tog mosta, znate. Jer to nije dresiranje ljudi, znate. Slažem se da treba biti vezan i upaliti svetla, ali, znate, tako da pa do onoga da se kroz razne fenomene, kroz televizijske emisije, kroz hemiju, kroz kemitrailer se vidimo ove trago aviona na nebu koji su ostaju po ceo dan već, da ne pričam, ali ono što je indikativno, ja sam ovde tvrdio u otkriću da je moguće da kompjuteri čitaju misli i da se na monitoru vidi kompletno slika onoga što čovek vidi. I naravno, svi su me pravili na kretena, pa kako je to moguće, pa gde, kakvi kompjuter da čita još bežično. A pre 2-3 meseca izašao taj članak gde su pokazali čoveka koji gleda jednu sliku i na monitoru pored njega ono što on vidi svojim očima, ista ta slika, već počinju, a šta tek imaju što nam ne pokazuju sada, znate, tako da to kako se boriti protiv toga? Jer očigledno da to nije neko ko nam misli dobro. Nije tako teško. Ono što je najinteresantnije, mislim da uopšte nije tako teško, jer oni upravo trguju strahom i šire taj defetizam da su nepobedivi, znate. A ja kažem samo da treba shvatiti da mi nismo naše misli. I slobodno ću da kažem da ono Dekartovo mislim, dakle, postojim pogrešno. Jer misli su samo jedan deo nas i dozvoljavamo da one gospodare nama. A mi smo ona tišina iza misli. Ja to pravim jedan uvod, jer to je kao da bi objasnio, da bi rekao da oni mogu da nam nameću misli raznim harpovima, mašinama, hemijom, mogu da nam nametnu određen način razmišljanja. Ali ja ne pristajem da budem loš. I to poručujem svima. Jednostavno, ljudi, nemojte biti loši. Pa ako vam dođu loše misli, nemojte na njih pristati. Pa ja odlučujem o tome šta ću da budem. Ja kažem ono, ako pođem ujutru na posao kolima i strči mi neko, ako ja nagazim sirenu, ja ću njega iznervirati, on će dalje grešiti i svirati, tako će ceo grad da svira. Ako ga ja propustim, mahnem, on mi upali sva 4 žmigavca i on će propustiti nekog dalje. Tako se širi pozitivna energija, znate. Jednostavno,
Nisu, oni samo šire defetizam, šire ubeđenje da su nadmoćni, nepobedivi, a uopšte nije tako. Pa ko može meni da gospodari mojom glavom? Može ako ja mislim, ako prvo nisam upozoren da je to moguće i ako mislim da je to konačno, ako mislim da su moje misli. Ima tu lep, to beše neki film, nažalost sam zaboravio, kad priča Belac Englezi, neki aboriđin tamo, i ovaj aboriđin mu lepo kaže, pa vi Belci stalno nešto pričate sa sobom i stalno nešto pitate Boga i stalno tražite od njega. A ne ućutite jedan put da vidite šta Bog ima vama da kaže. I tu je cela suština priče. Da li ljudima je mnogo lakše da prihvate nečije mišljenje da ne bi morali sami da razmišljaju? Pa dobro. Koliko god to surovo zvučalo što sam rekao. Jeste. Uvek ima ljudi koji vole da stave glavu u pesak. Ali ja volim da kažem, lako je biti jadan, ali treba poraditi malo na sreći. Jer vrlo često depresivne osobe prosto uživaju u toj svoj depresivnosti. Jednostavno onda skreću pažnju i svojih bližnjih i okoline i onda su im svi krivi zato što su oni jadni, a ne zapituju se zašto su takvi. Jedna tema koju vi obrađujete svojim knjigama jeste i alternativna verzija istorije. Tvrdite da ova istorija koja nam je, da kažem, nametnuta, koju smo učili, izučavali i danas nam se predstavlja da nije tačna. Da, najprostije rečeno je baš tako, jer to tvrdim i što nije to teško. Mislim da u principu je to i svakome jasno. Pa šta smo zapamtili o Srbima, o Slovenima iz škole? Da su to nekakva slovenska plemena, poludivlja, žive u zemunicama, kriju se u močvarama i dišu na trskom. Mislim, to su gluposti koje smo svi ponuli iz škole. A da ne pričam ono da smo svi učili kako je srpska vojska prešla Albaniju u Prvom svjetskom ratu. A u sljedećem poglavlju, u tom istu udžbeniku, piše kako Albanija nastala posle Prvog svjetskog rata. Mislim da tu komentara ne treba više. Jer uopšte ta priča o istoriji od onog i pitanje Kosova i pitanje Karađorđa koji je ubio kum i Miloša koji je ubio Murata, jer stalno se predstavljamo kao neki prevarantski narod, nemoralan. Pa zamislite vi kako je mučenik Miloš mogao da dođe do ovog turskog kroz svoju silnu vojsku. Pa kako, ajde dođite vi do nekog predsjednika takve vele sile danas do njegovog džipa, mislim, pa smešno bi bilo. I pomislite, a to mi učimo i uzimamo zdravo za gotovo. Ili, i zaboravlja se da je Srbija i da je ovaj deo bio i Vizantije ili Istočno-rimsko carstvo ili mnogo starije i Lepenski viri i sve i svašta, pa onda i stara ćirilica. Pa uzmimo samo primjer, evo u Nišu smo. Učimo svi Milanski edikt, hrišćanstvo, da ne držim sad predavanje, car Konstantin, a niko nam ne kaže da to bio Nišlija. Jednostavno da bio odavde. Ama ni u jednom udžbeniku nećete naći ili možda na posle 50 strana da kaže rođen u Nišu. Ali, ili već kako se to ta sve zvalo i kroz istoriju. Ali jednostavno to, kad su Srbi u pitanju, taman posla da je neki Srbin negde bio tako značajan, pa galerije naš zečar, tako kaže. Ja se sjećam, to sam koristio kao neku reklamu, jer jako nije tema, ali da kažem da sam jedno vreme bio i direktor pivare u Zaječaru i volao sam da kažem kako je tradicija proizvodnje piva u Zaječaru 7 vekova. I on je bio ono nešto krenuli. Pa kažem, je li ovo bio Rim? Jer oni pravili pivo ovde. Pazi stvarno. Znate, uopšte se uči istorija da ove godine je bio mir, pa onda je krenuo rat, pa ovi digli ustanak, pa onda je bio opet mir, pa ovde je rat. Jednostavno, niko ne priča ljudima kako su živjeli, šta su jeli i kako su oblačili. To je ovako i apel nastavnicima istorije da malo uče djecu životnim stvarima. Pa, očigledno da je istorija kod nas počela sa Nemanjićima.
Pa da, i mnogo ranije, ono, kod nas svaka od kogodina vlasti... Ovo je bilo ironično s moje strane. Pa znam, kogod je na vlasti, od njega poče istorija. To je od 41. i od 91. i od uvek. Ali jednostavno ta ima priče da je u suštini, da u 9. veku ima i ta knjiga, ja sad mogu da setim tačno kako se zove, ali nije bito. Uglavnom, da je jezuitska priča napisala ovu našu istoriju kako je mi danas učimo. A što kaže opet Kosovo i da tog mučenog Miloša, pa kažu da je to u stvari, jer srpski vitezovi su proučavali Aleksandra Makedonskog, bili su visoko obrazovani plemići koji su znali istoriju, znali jezike, proučavali vojnu doktrinu. I da su oni vojnim klinom ušli, to se klin od konjice na jednom mestu napravi jaka sila, i utrčali su redove Turske, došli su do šatora Muratovog. Miloš imao tu čast, sreću ili nesreću da bude taj egzekutor i on je poginuo. I to je ta neka realna priča. Pa onda ovo oko isto Karađorđa. Uopšte nije tačno. Nigde nema dokaz čvrst da ga je kum ubio. A odgovaralo je tada velikim silama da ne digne ustanak zajedno sa Grcima protiv Turske i šta ja znam. Mislim, to su sve neke činjenice, ali jednostavno mi, ova naša prepisivačka, da tako kažem, istorija, istoriografija i nauka vrlo lako ponavlja. Što bi ja sad nešto rekao pa da mi kažu ovaj nema pojma ili... Što bih ja sad istraživao. Da, ili da štrčim, ne daj Bože. Očigledno da smo sami sebi najveći neprijatelji. Pa to je stara priča. Ne samo srpska, nego uopšte ljudi koji... I čak smo počeli da se ponosimo njome, koliko ponavljamo to. Pa jeste, jeste. Da poradimo da... Da poradimo na svojoj sreći. Ali, ja kažem, treba poslati pametne mlade ljude da u Istanbul, u istoriografski institute, da tamo završavaju škole i da uđu u njihove arhive. Pa poslati u Vatikan, pa u Prag, gde postoji više dokumentacije. A ko, gospodine, neću da ih pošalje? Ovi što su prepisivali istoriju? Neće sigurno. Pa očigledno je tako. Očigledno je tako. Ma dobro, ja se nadam da će neka doći neka bolja vremena. I kod mene u mojim mislima da dolaze ljudi koji daju zaista prave istorijske dokaze za ono što pričaju. Znači, nije to nešto njihova fikcija ili nešto što su mislili ili čuli, ono. Već daju realne, prave, i to što je najlepše, materijalne dokaze kojima potvrđuju svoje teorije, pre svega, istorijske. Sad ste odgovorili na vaše pitanje kako. Evo, baš ovakvim emisijom, ovakvim hrabrim, sad da vas ja hvalim malo. Ako, hvala. Pohvala nikad dosta. Ali ovakvim emisijama gde se pruža prilika nekim ljudima da kažu ono što misle i da budu pitani ono što i drugi ne smeju da pitaju, se zida ta neka, ne samo nova istorija, nego nova svest, ja bih rekao. Reklame. Teo sam vam postavio jedno pitanje, ali je vreme za reklame, pa ćemo da pogledamo reklame, pa se vraćamo u studiju da nastavimo sa emisijom. Informativni razgovor, Dušan Ninić, pisac i publicista, razgovaramo o nekim jako interesantnim temama. Sada, dok su trajale reklame, pričali smo o ovoj alternativnoj istoriji i o tome i o runama. Vrlo malo ljudi zna da je SS na nemačkim uniformama, da to nisu bila slova u stvari. Da, pa i oni su, mi zaboravljamo da je prvo sam Hitler bio posvećenik zla, da je prošao okultnu obuku još u Beču kod svog tadašnjeg knjižara gde je radio i da se bavio okultnim, ali da se, što bi mi danas rekli, crnomagijašenjem se bavio. Ali da to nije uopšte bila naivna priča i da svi SS oficiri su morali da prođu okultnu obuku. Bio je institut Anne Anrebe, malo čudno ime, ali tako se zvao, koji je negovao tu ezoterijsku misao i počeo od onoga da su dokazivali kako su oni taj prastari arijevski narod i šta ja znam sve, pa do konkretnih praktičnih stvari, da
I ono što nikome ne pada na pamet, da to SS i kad se vidi izgleda kao stilizovane dve strelice, a u stvari je to runa Sovelu. Inače, da samo pojasnim, rune su u stvari nordijsko prastaro pismo koje su bukvalno slovo, njima se može pisati, ali imaju i mnogo skriveniju, tajanstvenije značenje, magijsko značenje, imaju određene energetska dejstva, što bi mi danas rekli. Tako da ta runa Sovelu koja je tako kao taj kao strelica, kao munja, ona služi gde se postavi, ako je čovek nosi, ona mu pomaže kao magijski znak, kao talisman da bude samo svoj, da ispolji sobstvenu ličnost. E sad, nisam siguran šta su trebali da postignu dupliranjem te rune. Možda će neko od gledalaca to bolje umeti da objasni. Ali obično dupliranjem runa ponekad se ili dobija negacija ili se dobija pojačanje toga. Mislim da su oni tu hteli da naglase tu sopstvenost ne samo onoga koji nosi, nego sopstvenost prema celini organizacije koja je u pitanju. Znači, toj jedinici su morali da budu slepo poslušni. Mislim da je to otprilike ta priča. Ali mi danas zaboravljamo da rune možemo videti maltene u svakim vestima. Jer ako pogledate ona NATO vozila, one tenkove, borna kola, na onim srednjim, uvijek ćete vidjeti neke kao kuke, neka kao slova čudna. To su upravo rune koje imaju određena dejstva da štite tu vojsku ili dičine nepobedivim i ovim onim. I kogod nam pričali kako je ezoterija, to su vražbine, to su gluposti, ali na svakom njihovom vozilu imate upravo neku runu. A da ne pričamo, i u mnogim reklamnim znakovima se to može prepoznati, da se ne nađe prozvanim ako kažemo gde, ali mislim da nije teško prepoznati. Ali mi imamo nešto jače, je li tako? Da, ono što sad zovemo ćirilica, a što je mnogo, mnogo starije. Znamo da je vinčansko pismo mnogo starije od svih pisama evropskih. Pozvimo onda, ako krenemo i od Lepenskog vira, ali skoro sam pročitao i video da postoji ćirilica, mislim, usto rečeno ćirilica, jer mi je tako danas zovemo, ali to je mnogo, mnogo ranije datira nego pre Ćirila i Metodije, već ona priča koju smo učili u školama, koji je isto tako magijsko pismo i to mnogo, mnogo starije magijsko pismo nego što su rune. A moguće da su rune proizašle iz tog nordijskog pisma ili iz ćirilice ili da je ćirilica proizišla iz njih. Sad je to pitanje. Ja mislim da ću uskoro moći da izbacim i to pismo na sajtu, pa vidjet ćemo kako znači, će to izgledati. Znači, ta ćirilica postoji? Očuvano? Apsolutno postoji. Apsolutno postoji. To se krije, do skoro je to bilo ono, maltene, smrtna kazna za onoga ko to pojavi. Sad se već idu neka druga vremena, neki drugi vetrovi duvaju, tako da ću valjda preživjeti, ako to kažem, i obnarodu. Najbolji način da ostanete živi jeste da pustite to na internet. Da, pa neka. Da svi vide. I samo da se nadovežem na ovo, jer ja sam tu, pogotovo u otkriću, koja je tako jedna istorijsko-politička scena dešavanja 20. veka, mnogo toga pisao upravo o tom novom svetskom poretku. Pa, odmah da kažem, nisam pristalica teorije zavere, jer neka je to sve istina, ali i samo plasiranje teorije zavere je već širenje defetizma i više koristi, uslovno rečeno, tim zaverenicima nego narodu, znate. Ali tako sam pisao sam i o iluminatima i o masonima, nemoj da me čuju samo. I onda mi jedan prijatelj kaže, ba ta tvoja knjiga ne vredi ništa. To da istina, ti ne bi smjela da bude živ. Oni bi te makli odavno. Znači da to nema veze sve što si pričao. Neke i tako. Ne, možda ima veze sve to što ste vi napisali, ali naravno oni neće to ni da opovrgnu, ni da
ni da pristanu na to, jer neće jednostavno. Pa više im odgovara, jer oni upravo to i žele da ih neko reklamira. I da, što kaže, većina knjiga o masonima su i pisali masoni. Kažem većina, znači ja nisam. Da. Popričat ćemo o tome kasnije. U kom ste vi tajnom društvu? Kad su kod tajnog društva postojala ova grupa 69, 70-ih, 80 godina u našoj vojsci, to još u funkciji ili ne? Vojna tajna. Pa nije, znate kako to je. Lako se uzimaju neka imena, to je general, sad je general Sveta Radišić, moj prijatelj je to pokrenuo, bio tamo 70. godini, 60. još tu su Milja Vujanović, Kalajić, to društvo, nažalost većina njih nije živa. I to je tad kao deo vojska, ali ja to znam površno, to pre svetu pitajte. E sad, Spasoje Vlajić ima neku grupu isto, koja se isto tako zove. Verujete vi u te stvari? U kom smislu, da to postoji ili da to može da deluje? Da to može da deluje. Znate kako, ono, ako sad treba se, da li magija može da deluje, znate. I što kaže, po ezoterijskoj, hermetičkoj tradiciji, magija postoji. Znate, imate kroz invokaciju i evokaciju. I meni se sviđa ona definicija magije u najširem smislu, gde kaže da je magija delovanje određenim instrumentima na promenu stvarnosti. Ovo naglašavam jer se to često zaboravi. Ali u tom smislu je i hemija magija. Vi uzmete dve substance pa na neki način napravite treću i promenili ste stvarnost. Pa tu razlikujemo ono, invokaciju i evokaciju. A ako invokacije gde je sam magičar ili naučnik deo eksperimenta, ako ja čitam neku knjigu pa me ona promeni, kao recimo spoznaja, onda je to invokacija, onda sam ja deo eksperimenta. Ako je samo čitam onako da steknem znanja, nisam deo toga, onda je to samo evokacija. Ili recimo, kažu starozavetni Bog, to je evokacija, on nije učesnik priče. A kroz svog sina, kroz Hrista, novozavetni Bog je invokacija. Znate, tako da meni se ta najšira definicija sviđa. Onda, što ne bi postojali neka druga sredstva, sem hemije, fizike, da se deluje na stvar. Dobro, vi skok ste kraja, magija vam i nije tako daleka. To je čuvena vlaška magija. Dobro, ja sam zajčarac, nisam vlah ili vlah, što bi rekli, ali to je zato što imalo, toga ima svuda, znate, ali te vrački, ta vlaška magija je se tu zadržala više jer je taj kraj dugo bio autohton. Znamo, praktično do Drugog svjetskog rata vi niste imali tu ni prave puteve, ni pruge, doduše i sad nisu baš neki putevi, ali je bio kraj za sebe. Ali postoji kao, to su mi pričali ljudi koji se bave time malo više, da postoji od da je to određena vrsta magije, vlaška magija, kao što imamo i onu islamsku, što rade... Ja, da je autohtona, da je tu nastala, da... Ali ne samo da je po poreklu autohtona, nego i po načinu. Jer ona je opasna utoliko, koliko sam mogao da saznam, da čujem, jer ona vuče svoju energiju ne na onom na što je napravljena nekom čoveku, nego vuče iz drugog izvora, a spojena je na osobu ili već na ono, na događaj koji se želi napraviti. Tako da, ako neko i očisti sa čoveka, to ono se vrlo... I nulu fazu ima. Da, baš tako. Da je zato opasno, ali dobro. To ima drugi stručnjaci da pričaju. Interesantno je, hoću da kažem gledalcima da je sinoć održana promocija ove vaše knjige u organizaciji Družine Hrasta, našeg prijatelja Ivana, koji, eto, vole takve stvari i trudi se da ljudima pokaže neke druge stvari, neke druge znanja. I bilo je puno i ti ljudi su bili jako srećni i zadovoljni. I znali su gde dolaze i znali su šta će da čuju i hteli su to da čuju.
To što smo malo pre rekli, da menja se ta duhovnost i sve više ljudi koji žele da im se otvore duhovne oči, da ih više niko ne laže i zavarava i manta, i upravo ovakvi skupovi jesu mesta gde se može ne samo čuti recimo o ovakvoj knjizi ili o vašoj koje je bilo predstavljanje, već se da se nađu ljudi sličnih duhovnih vibracija. Znate. Jer jako je bitno kad se na jednom mestu nađe kao sinoć 50-ak ljudi koji ne samo misle isto, nego osjećaju isto. I zato je tamo bilo neverovatno pozitivne energije. Svi su kao da smo se znali 100 godina, što kažu, kao da smo familija. I to su neke neobavezne priče i stvarno jedno prijatno druženje. Ali evo, slično tome se desilo, da ne bude samo EPP, ali je stvarno bilo tako na promociji ove knjige u Novom Sadu, u organizaciji Nine Martinović i Muzeja savremene strane umetnosti iz Novog Sada, gde je bilo jako puno ljudi, ajde da kažem, bilo je preko 120 ljudi, koji su isto tako, reagovali ne samo na ovu priču, nego na interakciju u ovoj priči. Znači, ja sam imao tu više gostiju koji su pričali, meni je bilo lepo, oni su me hvalili, ja sam se složio sa svime što su rekli, ali sve to, ovo malo da bi bila emisija gledanija, da bi bila smešnija, šalim se, ali je činjenica da je meni je draže to što je publika takva, što se nađu ljudi koji nije mali broj. Evo imamo ovde, smo imali 50 ljudi, tamo smo imali preko 100 ljudi s kraja na kraj ove naše Srbije, znate. Što znači da u bilo kom mestu dodove verovatno bi bilo slično. I to je ono što mi daje nadu da se može izgraditi jedan novi, bolji svet koji neće biti samo na vrednostima materijalnim, novčanim, nego i na duhovnim, etičkim vrednostima. Znate, tako da možemo mi da se šalimo i da nam izgleda čudno i pored svega ovoga, ali duboko sam ubeđen da sve ovo što se kaže teorija zavere, ovi ili oni agresori na naše mišljenje, ipak čovek ako samo se malo potrudi ili malo... Samo izmakne od svega toga. Pa jeste, što kaže, poći kroz šumu, ako ništa drugo, gledati kako je zlatno lišće lepo i sunce, ili što kaže onaj spektar u kapi vode, pa da li ima nešto lepše od toga, znate. Nije sve u tome da li ću da imam malo veći ili manji auto, ili da li ću da imam jedan sprat više ili manje, znate, to duhovnost je ta, što kaže i Tesla, što kaže moj prijatelj Goran, treba biti interaktivan i super provodljiv, znate. Jer vi možete, znači, da biti u skladu sa nebom, da tako kažem, i propustiti to što možemo. Jer sve su knjige napisane, sve su pesme napisane, sve su emisije snimljene. Samo ih treba spustiti u ovu našu realnost. Znate, nije to sve baš tako. Kako pričate malo pre, stvaranje novog sveta plaši nas sa 2012. Pa ja volim da kažem to, vidjelo mi se ona kad je spinovanje i plašenje. Pa da, pa strah. Pa samo strah. Manipulacija strahom, znate. Jer Majanci kažu da je to kraj jednog perioda, ali čak po ovim savremenim Majancima, da tako kažem, ljudima koji proučavaju Majanski kalendar i tu njihovu priču, oni čak tvrde da je to kraj lošeg perioda, da izlazimo iz jednog perioda Kali Juge i ulazimo u drugi mnogo bolji period. Oni kažu, posle 2012. bit će mnogo bolje, ulazimo u jedan etički, mnogo i viši, jači svet, a ne ovaj ovakav kakav imamo sad. Tako da, uopšte je to samo još jedno zamajavanje ljudi. Pa i ova priča sa Nibirom, ova kometa je Lenin, koja navodno je tu prošla, pa nije prošla, pa biće propast sveta, pa kupujte zalihe, pa idite... Kupite ono reklame, da šta ste da kupite. Da, mislim. Sjajno. Sjajno marketinjski potos. Da, ali ja čak ne treba zaboraviti da iza 2012. može nastupiti bolji period.
To je samo kraj jednog perioda i ništa više. Ja volim u šali da kažem, one karikature mi se svidla kad onaj mučenik Majanac kuje ono veliki točak kalendara svog i na kraju nema više, obrnuo ceo krug i nema više mesta da kuce, kao pita onog šefa, kao pa šta ću dalje, nema više mesta. Ma završi tu, oni završi ovde, a oni neka se misle zašto smo tu stali. Ali činjenica da nije baš sve tako ružno kako nam se predstavlja. Imate onu lepu teoriju o bojama. To mi se juče dopalo na vašem predavanju. Da, to sam prošle godine u Kulturnom centru Beograda, par prijatelja me pozvalo da na otvaranju jedne izložbe kaže moje viđenje duhovnosti kroz boje. I ja sam hteo da zbunim malo one slikare koji su bili tamo u popriličnom broju, da im nađem nešto što znaju, a da vidim da li baš znaju. Pa sam on postavio pitanje, kao znamo koje su tri osnovne boje, pa da ono, žuta, plava, crvena. I dobro sad, ajde vi to uzmete uljane boje, to smutite i šta ćete dobiti na onoj paleti? Oni kao svi, pa crnu boju ćemo dobiti. Pa dobro, a sad uzmite tri reflektora, recimo pravite neku priredbu, pa uzmete tri reflektora te iste boje, šta ćete onda dobiti kad se te tri boje slože kao svetlo? Pa ne znamo, pa dobit ćemo belu boju. Pa kako mogu sad te tri iste boje čas da budu belo, čas crno? Oni kao, pazi, stvarno to nam nije pao napred. Pa kako onda pravite, zar iste boje koristite i u slikarstvu, i pri medijima televizijskim ili filmskim, već slikovnim medijima. Kao, pazi, pa to nismo razmišljali. Pa, ali kako ćete onda, recimo, uzmete slajd, pustite na televizoru nečiju sliku, pa ona više onda nije ista kao kad je neko gleda na zidu. Jo, pazi, pa to nam nije palo na pamet. A u čemu u stvari što se? Te boje, to je foton. Zavisno samo kako, s koje strane se gleda. Da li je boja, da li nosilac boje prvenstveno korpuskularni, što bi rekli fino fizičari, znači čestični, ili pretežno talasna struktura. Znate, tako da, ako je svetlost je talasna struktura i ona ide prema belom, a čestična struktura, materijalna, ide prema crnom. Ili ako se gleda kroz astrologiju, je prema crnom, znači to je kad je vladar Saturn, ili prema belom kad je vladar Mesec i Sunce. Znate, tako da su to već neke priče. Meni vladar Saturn, koliko ja znam, Saturn je vladar mog znaka. Pa, toliko. Ko vam krije? A znate samo ono Đ naše, da je to u stvari znak Saturna. To zaboravljaju ljudi, da naše slovo Đ ćirilicom koje je Vuk stavio, da je to u stvari znak Saturna. Popričat ću to sa prijateljima, astrolozima. Evo na samom kraju emisije, ono što me fasciniralo i što me i obradovalo i ono što ću verovatno ja da uradim, to je snaga molitve Oče naš, o čemu ste baš dosta pisali. Da, to me fasciniralo davno. I tu sam otkrio ceo jedan novi svet i povezao sam i napravio sam jednu novu teoriju. Ja sam, zahvaljujući, proučavajući molitvu, došao sam do skrivenog ključa u skalama. Znate, koliko to delovalo čudno. Jer znamo da Oče naš ima sedam molbi upućenih Bogu i to uslovno rečeno tri višeg reda i četiri nižeg. Znači ono, nek se sveti ime, nek bude carstvo tvoje, nek bude volja tvoja, koja odgovara elementima vazduh, vatra i voda, ako se gleda teozofski ili već hermetički. I imamo element zemlju, koji se, ono, hleb nas nasušni, daje nam danas, praštaj nam dugove naše i tako dalje. I imamo ta četiri elementa koje odgovaraju četiri niža elementa, u stvari četiri dela elementa zemlje i četiri niža čovekova elementa. Čovek u sebi sadrži svi ti sedam elementa. Ja sam to spojio sam, pošao sam od doktrine
pravoslavne, znači ortodoksne. Proučavao sam vladiku Nikolaja Veremilovića, on njegovu knjigu Oče naš kao osnova društvenog uređenja, i proučavao sam teozofiju Rudolfa Štajnera. I onda sam išao od onog za svaku od tih molbi šta ko kaže. I onda sam došao do jednog fenomenalne stvarno jednog spoja. I baš kad sam, još bilo je to pre 10 godina, kad sam bio u tom razmišljanju i mlađi sin mi kaže da mu nešto pokažem na klaviru, i ja se zapaljem da vidim da ona struktura onih dirki je upravo to. I onda pitam neke muzičar, brnem na telefon kao, e, znaš zašto između E i F nema povislica one crne dirke? Kažu, pa nemam pojma, pa to tako treba. Pa, a što tako treba? Pa kažu, dakle ja znam, mi tako sviramo. Što između H i C nema crne dirke? Znači imate celinu, imate 3 tona, C, D, E sa 2 povislice, pa prazno, pa onda 4 tona. A to je upravo ta struktura Oče naš. Pa onda, sjetim, pa ljudi, po ovoj periodi sistem elemenata isto to, 3 gornja reda, 4 donja. I tako da je to jedna, stvarno jedno lepo saglasje se stvorilo. E onda ono što malo pre rekao, skriveno znanje, i upravo u muzičkim skalama, jer ne treba zaboraviti da ta 4 elementa u zemlji odgovaraju delovima čoveka, jer F, ono hlebna zasuši, znači odnosi se na fizičko telo, krivica, dug, praštajne dugove naše, odnosi se na etersko telo naše, na uvedenost iskušenje, iskušenje to je astralno telo, to je lični greh, i izbavi da se zlog, to je, odnosi se na dušu. E ako to povežemo kao, recimo ako idemo od tona G, a ne od C, to muzičari znaju, onda nije F nego je Fis, znači moramo nagone fizičkog tela da podredimo, da približimo društvenim našim okvirima, znači kroz etersko telo. I mislim, cijelo jedno saglasje sad, teško ćemo ljudi... Šta mi treba da uradimo? Treba da se molimo. I ono što ja preporučujem ljudima je da dan započnu jednom tihom molitvom u sebi, da počnu dan molitvom Oče naš. A ne on nekom glupom pesmicom sa radio, ono probudi nas radio i onda to što smo čuli ujutru prati nas ceo dan, kogo to delovalo blesavo. Ali jeste tako, jer to prvo što uđe u glavu je. Ja zato preporučujem prijateljima uvek, probajte. A vidjet ćete koliko će vam dan biti lepši ako krenete u tišini uz molitvu Oče naš, pa i pre spavanja, ali jer stvarno je to neverovatan generator energije. Imao sad, ajde da ih i reklamiramo, u časopisu Sese izašao članak o molitvi Oče naš, ovo moje viđenje. Gospodin Bojić je to, novinar, pretočio jedan lep članak. Tako da, ali može se naći i na sajtu i ta predavanja, ali mislim da je stvarno najbolja pomoć duhovnom razvoju svaka. Pa to i Tesla priznao pri kraju života da mu je bavio se povećanjem ljudske energije ceo život, a da mu je to bilo pri ruci. I tu ima onim zbornik od njegovih članaka da je to molitva Oče naš kao najbolji pojačivač energije ljudske. Ja se nadam da ste vi večeras ovaj... Zajedno. Ako niste pojačali energiju naših gledalaca, barem im otkrili neke nove stvari o kojima će moći da razmišljaju. I nadam se da će im ujutru lepše početi dan. Daj Bože. Hvala puno na gostovanju. Hvala i vama. Uspeha u vašem radu. Hvala i vama. Poštovani gledalci, gledajte emisiju Informativni razgovor. Moj večerašnji gost bio je gospodin Dušan Imić, pisac i publicista. Lako noć i prijatno.